Dobar večer svima, ovdje su u Eteru, evo, ja sam Arti Žučko, snimam ovoga svoj prvi vlog, ili blog. Čekaj, vlog je kad pišeš ili kad snimaš? Vlog. Video log. Aha, video log, aha, kaj onda bi log? Znači, uglavnom, znači, snijemo vlog, video vlog. Evo, ovoga, mi smo tu trenutno na probi ovoga tamburaškog sastava Tajne. Ovdje tu, da, mislim, pa ne moraju sve znat, ovoga. Ovdje tu je naš, kaj si, kontraš je, kontraš, ja sam. Nazovi kontraš. Ovo je tu instrument. Ovo je tu su vam ekipica. I uglavnom, evo mi tak sviramo, tu je ovaj mislim, ispričavam se na vulgarnim riječima, ovo je tu moj dragi prijatelj, evo ga pa ovoga, bume neke odsvirali, a kaj vam odsvirali, dečki, kaj vam odsvirali? Jadu domaći. Jednu domaću, kaj ti veliš? Koga? Ajde, idemo. Jebate, kada ja te tebe Ma ne za kavu, ja volim za sviranje. Kava je okej bila danas. Dobro je bila, ovo je. Pol kava. Ja bih htjel ovoga poručit, dječki, pa to nije dobro kako to zvuči. Jesi ti slaviš s menom? Okej, znači ovo tu vam je jedan komad. Inače, ovoga, zvan Dragec, on, evo, tu ima ovo štrumenteka, znači sve puce, ima da budete lude za njim. Jebate, već 3 minute snimao, rekla je minutu. Ljudi, bog žuri.